Iako iznenađeni potpuno drugačijom saobraćajnom signalizacijom na najfrekventnijoj raskrsnici u gradu, kod suda u ulici Stefana Prvovenčanog, Nišlije u većini pozitivno ocenjuju novu crveno-belu zebru. Dodatno uočljiva pruža veću sigurnost, pre svega za pešake, ali i za ostale učesnike u saobraćaju. Šta mislite o ovoj novoj zebri crveno-beloj? Pa odlično, baš je uočljiva i... Bolja. Bolje, da. Pa u redu, ali ima mnogo bitnih problema, ove, kako kažem, samo maskiranje i skretanje pažnje su bitnih stvari. Dobro, mnije sviđa, odlična, sve. Jel takvih ima u Rusiji? Nije, ne vidjela nikad to, nije, to ja ne vidjela. Super, baš je dobro, lepo, primetno. Reč je o najsavremenijoj metodi u opremanju pešačkih prelaza, koji imaju za cilj poboljšanje bezbednosti u saobraćaju, posebno u blizini škola, kažu stručnjaci. U Nišu je ovo prvi put da je postavljena ovakva zebra. Ukoliko da pozitivne rezultate, bit će ih još na frekventnim saobraćajnicama. Nova zebra, koja je zamenila standardnu, dobila je i nešto drugačije komentare. Zvezdašima to odgovara u svakom slučaju. Zvezdašima odgovara. A Partizanovci? Pa, neka daju svoje komentare, ja ne želim da se mešam u njihovu dušu, razumete i tako. Znači, vama odgovara? Pa, crvena boja na radost.